Dobar dan, poštovani gledalci. Malo pada kiša, ali to nas neće ometati da nastavimo sa pitanjima gledalaca. Pre nego što uletim u kuću kao furija zbog kiša i da bi postavila što više pitanja, moram da vas pošaljem na Pink RS. Jer kao i uvek, znam da sam dosadna s tom rečenicom, ali nikad ne zažalite kad odete na portal. Oglasila se Ana Veselinović. Ona je rafalnu paljbu osula po Filipu Caru i okrivila, mogu da kažem njega i njenu bivšu drugaricu Aleksandru za Miličino, ajde reći ćemo, za trenutno stanje. Također pomenula svog bivšeg zeta, nesuđenog zeta, kako god, Mensura Ajdar Pašića. Brzo na Pink RS da vidite šta je, tačnije da pročitate šta je Ana Veselinović rekla. Ok, dobar dan za drugari, kako ste? Jeste dobro? Jesmo svi za stolom? Evo stiže i vođa, i Boki. Hvala puno, Neco također. Op, op, op. Izvini. Ok, čula je to produkcija. Aleksandra je bolesna, kaže da ne može da ustane iz kreveta. Marko, srećan ti rođendan. Sve najlepše, naravno. Izvoli. Miljana, Ivana. Ok, i Miljana, čuli su. Želim samo da se zahvalim. Samo da Marko se zahvali ljudima, da. Da, da se zahvalim svojoj porodici i naravno produkciji, da se zahvalim na prelijepim željama i na čestitkama, na poklonima, da zahvalim mojim tetkama, svima koji su mi čestitali rođendan. Tako da, hvala još jednom, volim vas puno i ljubim i to je to. Je li ima neka iz Nemačke tetka? Nema. E, ništa onda. Pozdrav za moju tetku. Dobro. Hvala i tebi, Mare. Prvo pitanje je za... Još jedna stvar, samo čestitam Zorici na sinu rođendan, koji je rođen isti dan kad ja, tako da Zorice, ti znaš što smo pričali. Hvala da ste mi živi i zdravi, obojica. Prvo, srećan rođendan. Hvala. Prvo pitanje je za Miljanu i Zolu, a Miljana nije tu, ne može da prisustuje. Ok. Zola, hajde ti. Može. Priznajte da jedva čekate sudbinske lisice. Vidi vam se u očima koliko želite da budete jedno uz drugo. Nećete valjda dozvoliti krpeljima, a niti i bebici, da vam to pokvare. Pa ja nisam neko ko čeka jedva sudbinske lisice i iskreno ne bi volio da se te sudbinske, to jest listice te da se dese, zato što nekako nisam baš neko ko priželjkuje to i... Što, čega se plašiš? Pa ne bih volio da se desi to. Zato što smatram da to nije potrebno, mislim da ništa neće dobro donijeti ni meni ni njoj, a ne smatram da je bilo ko krpelj, ni ko je bio sa mnom u odnosu, ni ko je sad trenutno s njom. Ili se plašiš tih sudbinskih lisica? Šta bi mogla da prouzrokuje? Nije da se plašim, nego jednostavno volio bi da se ne desi to, zato što ne da se plašim po pitanju nekih emocija, da sam nesiguran ili nešto, 100% sam siguran u te stvari, nego generalno znam da će biti jako turbulentno ako se dese lisice između nas dvoje, a smatram što se tiče turbulencije da je... Bilo je previše kad smo ona i ja u pitanju i onda mislim da bi sad na sve to lisice te, da bi to tek onda bilo naš, ako me kapiraš. Jednostavno sam svjestan da bilo kakvo zbližavanje mene i nje na sat vremena, a kamoli na koliko već dana traje taj zadatak, prošle godine je trajao 3-4-5 dana, može da dovede do... i problema, i svađa, i ne znam nija čega, a nisam neko ko je, bar ne trenutno spreman za bilo kakve ni svađe, ni rasprave. Znam da će vjerovatno mnogim gledalcima možda to biti zanimljivo i svjestan sam ja toga i ako dođe do tog, ne znam trenutno ni kako ću odreagovati, ni šta će biti, zato što sam, malo nisam baš dobro. Ok. I ja se slažem s njim. I ja ne bih hvala da budu... Šta mrmljaju za stolova? Ako ima neko nešto ne kaže... Ne, ne, rekla je Marija da se slaže s tobom. Da se slaže s tobom. Marija će nekako komentarišeš ili je to to? Nije sramota da se slagat samo. Bebice, Anita? Ništa? E se plašite vi sudbinskih lisica? Ne, Miljana će odbiti zadatak, rekla ako to uzme. Aha, i ti se uzdaš u to? Da, da. Dobro. Ne može da odbije zadatak da honorar gubi. Ni slučajno. Mogu da budu lisice, a da među njima ne bude ništa. A da se odbija zadatak... Ivana! Ne, ne, ne. Ivana, rekao je... Tako je. Tako je, ti i Kari ste bili vezani. I dokazali da ništa tu. Tako je. Nikakav problem nije bio. Kad je već Bebica spomenuo to odbijanje... Kad je Bebica spomenuo to odbijanje, eto, ja sam bio rekao... Aniti da ću da odbijem
I on je rekao isto da će... Znaš kako, on je kao odbijen. Jesam možda na neki način razmišljao o tom, ali neću ništa da odbijem. Neću dozvoliti ni jedan euro da izgubim ove sezone. Naravno da neću. Jedan euro. Mislim sad, ovo ćemo... A nadam se i apelujem na sve gledalce da nemaju potrebe da glasaju mene i Miljanu. Mene ne moraju ne glasati ni sa kim, boli me kurac iskreno, a pogotovo ne sa Miljanom. Evo, poslušat ćete. Ne moraju me poslušati. Jedva čekali da vas dvoje bude dome zajedno u zadruzi. Ja apelujem na one koje me imalo vole da ne glasaju. Dobro, okej. Apelom i one što nisu htjeli da glasaju. Svi sa kojim imaju glava, slušaj. Pitanje za cara.